Ja koristim ovu priliku da izrazim zadovoljstvo što se ovo dešava danas u Pirotu i da podsjetim da i u politici Tigar Tajersa kao društveno odgovorne kompanije da aktivno učestvuje u životu u lokalne zajednice u svim ključnim segmentima, u zdravstvu, ekologiji i bezbednosti, a što se tiče obrazovanja, ono zaista ima posebno mesto u okviru našeg projekta Growing Together. I ovi ugovori koje potpisujemo danas podižu tu nas saradnju na jedan viši kvalitativni nivo. Praktično Tigar Tajers otvara svoje kapije našim srednjoškolcima, imaće prilike da se sretnu na licu mesta sa najmodernijim mašinama i tehnologijom prerade gume, tako da će kasnije integracija njihova u potrebe privrede biti lakša. Ja im na tom putu želim u ime svih zaposlenih u Tigar Tajersu i svoje lično ime mnogo uspeha. Srećno.